Pingvin Čili Vili. Hladan doček. U ledenom zagrljaju Antarktika ovaj brod vodi tešku bitku da očisti more od leda. Deviza mu je lomi ili ćeš biti slomljen. Na brodu ima maskota za zabavu u posadi. Po pomorskoj tradiciji, maskota živi ko bubreg u loju. Dobro jutro, vreme za klopu. Izvolite vaš grog. Sad izvolite vaš ogromni sočni biftek. Malo šire, molim vas. Šire, tako. Ej, pazi onog pingvina. Stvarno pingvin. Evo ti šešir mali. Ej, to je moj šešir. Nek nam bude maskota, šta veliš? Šta maskota? Mali, sad si naša nova maskota. Čuješ ti, smrzotino? Ja sam maskota na ovom brodu i... Ovaj klinac mora nestati. E pa dobrodošao na brod. Bićeš nova maskota, a? E, dede da ti malo pokažem brod. Je li da nemaš slučajno šibicu, a? Hvala. Pridrži, eto mene odmah. U pomoć! Vadite me odavde! Slušajte vi. Naći ću ja tu kulju što se šegači. Ima da ga smrvim! Lepo ću ga iskidati na komade! Vidi sad ovo! Diži veliko jedro! Poslužit ću se ovim kornetom da uklonim tog kljunavka sa broda. Jel bi malo da se osvežiš, sinko, a? Šta je pa, ovo je fini sladoled? Sladoled? Eto volim i ja. Mirno samo, spustit ću vas.
Ovo će mi koristiti kod admirala. Dede admirale, sve je u najboljem redu. Ugasite motor pa dole. Da, svi brodovi nose neku maskotu zbog posade. Posada mora i da radi, a na ovom brodu posao je lomljenje leda. To ja najbolje znam.